šta imaš da kažeš za snimanje, Bujo? Mogu ti reći, izgubio sam na kartaškoj partiji, prvi ja ispo. Nemam para, druže. Pa, momak loš, snimit ćemo, bit će dobra pesma. Možda najbolja pesma do sada od Evropa Maraba. Uskoro online, uskoro online. Nešto od toga je lažno. Da. Vrlo interesantno. A nije tačno, moja sestra ima i grudi. Ej, ideš na Facebook da znaš? Ne mogu. Pazi da priš. Kralj. Kec. Šta je dobio čovjek? Pa šta stopira sad? Dosta. Evo je, Anđelija, Anđelija, ti si srcu naj... Ljubav jedina. Ali smo nervozni. Evo je Nataša. Ćao. Nataša nije nervozna. Čekaj, ti puštaš sebe tako da pevaš na live? Ja? Brate, pa ja ubijam. Kakav thriller je. E, pa ja onda mogu ovo u posljednji džep postaviti, ako bi sam jelio. Bravo. Vidi kralja jebat. Kako sam pale. Vidi kralja jebat. Što je ovo dobra slika? To je mi ljubav, snagu daje, a mene kažu mama koš. Ali niko ne zna istina šta je, život me nije zlomio još.